Moja rođena sestra obožava američka auta i Vin Diesela koji njih vozi. Pogledajte kako se iznenadila samo na igračku tog auta. Znaš šta je to? Da, znam. A danas je iznenađujemo sa tim autom. Jeci nam je došao u goste, Jeci ide s nama na Balkanske misterije i odlučili smo nju da iznenadimo. Slušajte sad ovu priču. Mi imamo jako cool komšije. Imam jednu komšiju koji je ono mega talentovan u tom nekom našem kao digitalnom svijetu snimanja, slikanja. Sve ću pokazati njegove slike, ima susred. Uglavnom taj komšija isto ima jako dobra kola. Pola mila. Isto kao mi, ja. To su kola koje Vin Diesel ima. Cijelo jutro pokušavam da napravim sebe ćelavim. Obilazimo one kozmetike, andrake, da nađem neki bold cap i nema ništa. Na kraju ću morat ovako da budem ćelav. Moram maslo da mi se vidi. Family. Ličim? Ličiš. Dobre. Moji propali bicepsi. Ljudi, pogledajte auto. Zamisli, vrati. Ono kad je život savršen. Jer bi ti mene više volao da imam bolje auto? Volao bi više sebe da ja imam bolje auto. Eno ga. Oh shit bro. Brate, mislim znam da ovaj auto ono protiv planete zemlje. Aura. Oh, dun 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 dun. Oh, moćni za. Vijeci neće biti dobro. Kanada? Gde si brat? Komšija. Ao, brate, razumem Vin Diesel. Pa ne mogu ja stat u ovo. Možda još te pomeri i sedište nazad. Oj, oj! Pomeriš volan. A može još gore volan. Pa ti si ko Vlade Divac. A gde guram ključ, ja ne znam. Nema ključa, držiš ga samo u džepu i on prepozna kad je ključ tu. Wow. I samo pritisneš kočnicu i stop. Imaš start. I to je to. I ovo voziš svaki dan? Pa da. Nic strašno. Pa jeste strašno. Sad ćemo da uništimo 0.002% atmosfere. Sad što je turirao, to je 50 eura koštalo. Aha. Oj, joj! Koliko troši? 13 litara. To je ovo stvari auto, kako se zove? Ovo je Dodge Challenger. Nije često u Evropi, ima je koliko 3000, 3500. Sad mi ovako deluje kao fina auto. Koliko od 0 do 100, znaš? Od 0 do 100 mu treba 6,3. Ok, ste spremni? Ok, spremni. Spremni smo, brad. Snimaš, brad? Snimam. Zbogom. Brate, gledaj ovo glavnu kufunu. Igore, sad snimaš poslije pu svoje auto. Mi se podemo i što ga neješ vidjeti, brate. Ne zati joj paru za gori, možda kuhaj! Vratit ćemo ipak! Nema, sam nema brzo. Kad sam ja vozio brzo? Nema, Dario, Brate, slomit ću neke dune, brate. Još oko cima, malo daš ga. Daj neki, brate, OK, Dodge, Challenger, slower. Zatim smo me neće para zagorio, pa ajde radi malo. Ma što? Mora goca jedan kruk. Aj, jedan daj još. Jel dobar? Dobar. Jel tamo je drugačiji osjećaj? Jako drugačiji osjećaj. Brate, ja hoću kup moje, a odmijem koliko osjećaj da će njegu. Oooo! Brate, goca! E, ali dobro ti stoji, brate. Uraz, ovako nisi bila slobodan u trenu pripuka sela, brate. Možda kupimo tebe ovaj auto, šalim se. Ako hoćete da se mijenjamo Citroena za ovaj auto, ostavite dvoje komentar, napišite Igore, daj nam auto, da ne moramo ti vratimo. E, ali mijenjamo se sa punim rezervarom. Može. I ne moram pozdrav dopunimo. Dalje ulazim u zadnje. Ja mislim da neće stati. Da li će stati? Ja... A to je deo doživljaja, to je sve deo auta. Auto. Aj sad zaklopim.
Guoci jako dobro stoji ovaj auto. Ja sam iznenadio. Spremam se. Ja spremam sam, ne znam, vratno bojim se, ajde. Porodični, onako, već zamišljam sebe kad budemo imali poricu petero dece, kao idem da kupimo neke slatkiše, grickalice do shopping neki ovo ono, i onda dam gas i ono, spržim 3 kile gume, brate, i 15 kila azota i ostalih isparenja. Svaki put gas kad daš, brate, 4 delfina umru. Ne, ne, brate. Ima neku foru za klip. Upravo sam rukovao ruku koja se rukovao sa Dan Masonom. On se rukovao s Dan Masonom, a ja on se Dan Mason rukovao s Caseyom, tako da mogu da umrem, brate. E, gledaj, okreći se. Da, 5 puta se okrenu. O, wow, brate. I gledaj sad zadnja kamera. Zima. Daj, še jedan. Mislim da će tako biti jeci na reakciji. Monako pričam ko Vin Diesel. Family. There's always room for family. Vin Diesel, da mu je propala karijera. Vin Diesel iz Srbije, vrat. Ništa, ajde ti po jecu, pa ti na mene nazovi i onda ćemo mi doći. Dogovoreno. Ja sad imam po jecu i onda reakcijom. Hello, jeca. Kako si? Nervozna sam sada. Okej. Stigli smo. E, mislim, parkingu može. Ajde. Evo. Jed se spremna, mi smo spremni, ja sam malo nervozan. Moraš da glumim Vin Diesela. Ja, zašto ko agresivno cima? Pa ima snage. Osjećam se jako bitno, brate. Samo stojimo i čekamo ih da dođu. Prepoznaćiš ih, brate, ono, mislim njega. Koga? Sići ili njega? Njega. Ne znam gdje da gledamo, dakle dolazim. Pa, trebao bi odavde, ja sam, ne znam. Bro, ja ne znam ko ovo možda. Kao, actually, nemam predstavu. Ne daj Bože da se čovjek pojavi, ja ne znam ko je. I znaš šta, ovo je stvarno sve stresnije i stresnije. Pa, brate. Zanimljivo zgrada ova izgleda kad smo neći tu kod ovoga. Odlično. Da, baš mi je tu. Bukvalno mozak mi radi 57. Znači, ne ovo prvo, nego drugo. Nikom nije. Mislim sad treba da pane. Ja se izvinjam putokaz za family. Ovo je jedna za Vin Diesela. Jesi ga prepoznala, jesu Vin Diesela? Gle, vrati, ti si Vin Diesela. Jedna nisam mogla odnočekati, jer buh se sve mi pao na pamet sve ovoga. To je bilo 50 evra. Puno troši goriva. Divno! Opet ostavljam Citroenu zabora. Valja? Daj malo gasa da se... Ja više jedan za story. Kakva je reakcija na autobo? Što je jeca Vin Diesel moment ima? Bojim se. Sada vidiš start. Vidim start, imam traume od tih startova. Tesla još uvijek se oporavljam. Vin Diesel i Paul Walker se gledaju na crvenom. Ti si sediš pored Vin Diesela. Znači ja sam za Vin Diesel. Ti sam Vin Diesel. I? Spremno? Da, valjda. Da. Mislim da kad se važemo kuće, gledamo Fast & Furious. Gledamo Fast & Furious. Si gledati Fast & Furious? Nisam. Jel' spremna? Okej, valjda. E sad, djeco, zamisli, ne da nisi s Vin Dieselom autku, da si ti Vin Diesel. Paul Walker je pored tebe. Gazi. Gazi. Neću opet rivati.
Kako ti ovako osjeća to? Kako si? Osjeća se moćno. Kupit ćeš mi za rođendan? Hoću. Čim se probijemo na američkoj ovaj, na YouTube sceni, budemo imali milijarde pregleda, onda budemo snimali kolab sa Mr. Beastom. Ali ja, ali ja ti držim za reč. Kad me Casey bude shout out, ovo onda može. Okej. Okay. Stani na sredinu i onda brate. Može? Hajde. Budite youtuberi, to je sve što ću vam reći, brate. Pa nisam ja youtuber. Ali razumeš? Kako nisi, snimao si nešto, brate. Pa mislim. Ali vidiš, mi jesmo i onda imamo priliku tebe da upoznamo. Da sam ovako neko na ulici, verovatno, ne bi nikad sedala ovde. U parkiran. Da pustim. Možeš, da, da. Neće on iđe. Čoveče! Znaš šta bi ja radila s ovim autom? Ja bi na svakom pešačkom imala semafor, ostanem i on turira. Svi da si gledaju. Mi smo napravili dva kruga tu po ćoškovima, svi se okreću, brate. Je. Htjela sam kažem koji si film, ali... Jeste. Kog film, ali? Ne imam kako izgleda. Samo me hvala Texas. Tablice. Da neću ništa kažem, ali... Ovo sad ide na snap memories odmah, jeću. Takav auto, a? Moram kupiti sića. Sklanjao. Ćao, ćao!